Sportski pozdrav, evo me posle sat i po vremena snimanja 3 utakmice da bi na kraju u editu saznao da je računar opet pojeo sav video materijal, tako da zaista ono nije do mene. Nažalost, danas ćete imati samo taj sažetak golova, rezultat imate na ekranu. Dakle, igrali smo 3 utakmice, protiv Voždovca 0-0, protiv Crvene zvezde poraz od 0-3 i kod kuće protiv Partizana 2-2. Neću nešto preterano da dužim, pošto sam se evidentno iznervirao. Dobro, sve nisam polupao ovde po kući, zato što me već užasno me nervira, ali jednostavno tako je kako je situacija. Jednostavno računar nekad radi, nekad ne radi, nemamo video materijala i to je to. Mislim, on snimi video materijal od čega pola ili trećinu pojede tonski, slika zamrzne itd. itd. Iako u pozadini možete da čujete mene kako pričam, džaba. Prejak je FM za snimanje gameplaya na ovom računaru. Pa, shodno tome, hajde da pogledamo ovu reprizu golova. Kod ove prve utakmice nema tu puno šta da se vidi. Imate ovde statistike 7-1-9-2 kada su te neke razmere šuteva u okviru van gola u pitanju. Jedna jako teška utakmica na našem terenu. Mandić, Jović najbolji, Vukadinović također jedan od boljih na današnjoj utakmici. Kočića nije bilo, Bogdanovića nije bilo, Martin je morao da igra Matvej zato što nam, kako se zove, Matić ne može igrati protiv Voždovca jer mu je to njegov matični klub. U suštini jedna jako kvalitetna, naporna utakmica, teška za gledanje, ali rezultat je bitan. 0-0 je nešto što nama odgovara i tekako, tako da ja sam zadovoljan tim bodovima. Zatim na Marakani pred 14.000 ljudi, ne znam kako, ne znam zašto, igrali smo jednu od najgorih utakmica možda u ovoj drugoj polovini prvog dela šampionata. Isto protiv Crvene zvezde smo odigrali u onom prvom putu jednu od najgorih utakmica, tako da se nastavlja ta tradicija. Zaista dosta dominantna ekipa, zaista dosta kvalitetan sastav i ono što mi se sviđa to je da nismo odigrali toliko baš ispod mojih očekivanja. Samo 3-0 mene zadovoljava. Opet je Martin morao da igra zato što onda nam je usledila povreda Matića od 7 dana, također imali smo Jovića u povredu od 1 do 7 dana, zato što su se 2 dana pred ovu utakmicu povredili na treningu i nisu mogli da odrade posao onako kako se od njih očekivalo. Što se tiče samih golova, to ćemo pogledati u nastavku, samo da nam se učitaju, pa imat ćete priliku da vidite kako smo 2 lepa gola primili. Biglija je poslao loptu ka Mitroviću, Mitrović u sredini ka Kangvi, Hwang fenomenalan udarac i to je bilo 1-0 za Crvenu zvezdu. Zatim opet po toj levoj strani Mitrović Kangva, Mitrović ulazi u sredinu, daje loptu za Hwanga koji će sa kapice šutnuti, postići gol za 2-0. I onda treći gol, školski što bi se reklo, Mitrović ulazi u naš 16-terac, u bliži ugao, Vuk ne može da odbrani i to je 3-0 konačan rezultat. Nakon ove utakmice desit će se povreda Fofane koji će odsustovati 3 nedelje van terena, a također u tim će se vratiti Matić, tako da ćemo protiv Partizana biti u više nego korektnom sastavu. 20. decembra dolazi utakmica protiv Partizana i to na našem terenu. Kao što znate, uslovi za igru u Surdulici baš i nisu najbolji kada je taj snežni period u pitanju ili ti kada je zimski deo šampionata u pitanju. To sam uspeo da iskoristim, iako je Partizan bio opšte dominantan u generalno celom meču. Vodili su 2-0, sjajni Baždar je otvorio utakmicu, pogledat ćete akciju, jedna od najlepših koju ste do sada mogli da vidite, a da to mi nismo pričinili. Hajde da učitamo samu simulaciju golova. Matić ponovo najbolji pojedinac na terenu, a vidjet ćete i zbog čega. Evo ga, Kalulu po desnoj strani, Stojković, Belić, Natho, Kalulu ka Baždaru. Pogledajte kakva asistencija i kakva igra Partizana. 1-0. Natho mi je pravio dosta problema i onda će u 47. minutu pri samom kraju Saničani pogoditi Tomašević koji je ušao čisto da zameni Kočića jer Kočić je bio van sebe. Dobra lopta Matića, Bogdanović šalje loptu glavom u gol i to je 1-2.
Čumić za kraj ka Tomaševiću, Tomašević prvi gol u sezoni postiže za klub i tu će biti konačnih 2-2. Jako mi je žao što ceo video snimak je pojeden i što niste mogli da vidite moje reakcije. Nadam se da primećujete koliko sam ljut i razočaran, ali dobro, jednostavno ne možete protiv nekih stvari, bez obzira koliko se ja nervirao, doći će trenutak kada ćemo rešiti i ovu problematiku. Ono što želim da vam naglasim, to je da video zapisa sada što se tiče Radnika neće biti do ponedeljka sigurno. Zašto? Zato što ukoliko pogledate raspored i kliknemo na narednu utakmicu, ona se igra za 52 dana, odnosno za nešto manje od 2 meseca. Ušli smo u prelazni rok, to jest za nekih 10 dana do 15 ulazimo. Želim na miru da odradim kompletan prelazni rok, ne mogu da žurim, ne mogu u jednom danu da simuliram 2 meseca igre, jer jednostavno nemam ni toliko slobodnog vremena baš za tako nešto. Druga stvar, bit će izuzetno teško dovesti određene fudbalere, jer ukoliko pogledate ovde, samo da premestim ovako na pozicije, dakle Ranđelović će sigurno napustiti ekipu za 100.000 eura ukoliko nađemo kupca, Miloš Vranjanin nam odlazi, tako da na već 2 fudbalera moramo da dovedemo. Postoji realna mogućnost da ćemo tražiti još jednog štopera, to je već 3. Imamo nekoliko fudbalera koji će potražiti sreću na pozemicama, dakle Sadik vrlo verovatno napušta klub i odlazi na pozemicu, Mateja Stojanović pozemica, Filip Petrović vrlo verovatno će otići kao slobodan fudbaler na kraju sezone ili ti već sada na polusezoni za dosta manje obeštećenje. Dakle, to je 6. odlazak, tu su Matvej, tu je Sajnej, tu je Nemanja Tomašević, morat ćemo da tražimo zamenu za Ismaila Fofanu koji vrlo verovatno se sada može očekivati malo više pada forme, odnosno više povreda. Milan Stojanović takođe, ugovor mu je istekao, ukoliko dobije neku ponudu može da napusti ekipu. Zaista 10 fudbalera će nas napustiti, mi moramo da dovedemo adekvatne zamene. Tako nešto neće biti lako, tako nešto zahteva dosta vremena i vidjet ćemo, idemo korak po korak. U suštini naredna epizoda neka bude ponedeljak 18 časova. Do tada ja ću vas pozdraviti, pišite mi dole u komentarima koga dovesti u ovom prelaznom roku. Ono što još moram da vam napomenem, to su financije. Kao što vidite, mi u banci imamo 235.293 eura, transfer budžet iznosi 130.000 eura, međutim isti će biti korigovan kako i za wage, tako i za transfer sa pojedinim odlascima. Naravno, postoji mogućnost da će uprava zahtevati da se od ovog novca iz transfer budžeta odradi mala prepravka i da se upumpa to u globalni budžet. Isto tako zakazali smo upravni odbor gdje ćemo sesti i videti u kom pravcu ćemo razmišljati. Sam Tončev ima afiniteta da se ekipa pojača, sam Darko je uz mene, podrška je tu. Sada da li ćemo uspeti u nameri, ja se nadam da hoćemo. Ono što želim da napomenem i eto jedan tip za sve vas, to je da u jednom trenutku kada vam klub krene grcati u dugovima, samo derankovanje će biti ovde što se tiče scouting range-a. Mi ćemo pokušati da u prelaznom roku podignemo scouting range za mesec dana, platit ćemo 1,7 hiljada, odnosno 1700 evra kako bi nam se scouting range povećao, ali za tako nešto morat ćemo da napravimo i ovde malu promenu, odnosno morat ćemo da uložimo živ novac kako bismo mogli da dobijemo nešto eventualno, jer sve je ovo veliki znak pitanja. Ovo je i pojelo budžet u velikoj meri, ali nažalost nismo uspeli da nađemo onoliki broj fudbalera koliko sam ja zapravo tražio. Doveli smo nekolicinu, to nije bilo dovoljno, ali i to malo je dalo rezultat koji je i više nego dovoljan. Jer ako pogledate tabelu, mi smo na 8. mestu, 26 bodova, ja ne znam zaista šta više da tražim od mojih momaka, od uprave, ali naravno da možemo više, možemo, da možemo da izađemo možda čak i u Evropu, daću sve od sebe ukoliko bude bilo mogućnosti, da ćemo dobijati ponude za naše fudbalere, sigurno da hoćemo, jer imamo zaista nekolicinu koji su odigrali fenomenalno
fenomenalno. Samo da vidim gdje beše to je ovdje. Evo da vidite, na primjer, jedan trojac, Srđan Kočić, Ismail Fofana, Aleksa Matić. Pogledajte, Aleksa Matić je jedan od najboljih fudbalera ligi, i to igrajući u Radniku iz Surdulice, što zaista te baca u prvi plan u odnosu na Crvenu zvezdu i Partizan, tako da isti bi i on mogao čak da napusti ekipu. Da li ćemo, kako ćemo, šta ćemo, ne znam. Ja vas ovom prilikom pozdravljam. Još jednom napominjem, pišite mi dole adekvatna pojačanja, vidjeli ste koliki je budžet, pišite mi predloge. Dosta fudbalera će sada biti na 6 mjeseci od isteka ugovora, tako da uz neko minimalno obeštećenje bi možda mogli i njih da dovodimo. Eto, toliko. Moja malenkost se sada odjavljuje, vama hvala na pažnji, a mi se vidimo već u ponedjeljak sa definisanim, ja se nadam, timom. Nije Šerif, nije Nica. Do tada, sportski pozdrav.